Subotu i nedelju s nestrpljenjem očekuju ne samo odrasli, već i deca, jer se tada ne ide u školu i ostaje više vremena za igru. Nekoliko mališana iz komšiluka u Staroj Pazovi voli da se druži međusobno kad god im obaveze dozvoljavaju, a svakako da su dani vikenda najbolji za to. Ipak, svako ima svoje planove i želje. Pa volim vikend, zato što mogu duže da spavam i nekad idemo u Beograd. I tada su mi mama i tata kući, pa mogu i s njima da budem. Najviše volim vikende zato što mogu da spavam duže, ne idem u školu, zato ih najviše volim. Gledam televiziju, igram igrice na kompjuteru. Nekad idem da šetam po Pazovi sa drugaricama. Ili idemo u Novi Sad i Beograd sa mamom i tatom. Ponekad idem kod baki i deke, ali ostajem kući sa porodicom i... Idem sa porodicom, vozim bicikle, ali gledamo i filmove. Ponekad idem kod bake i deke, ponekad se družim sa svojim ljubimcima, morskim prasićima, idem na trening. Vikend je vreme za porodična okupljanja i odmor, saglasni su roditelji. Moj muž, pošto on radi u Ćupriji, pa je tamo, pa onda dođe pa vikendom sa nama, to je ono što je drugačije. Mislim da deca onda vole to neko vreme i on voli više da je sa njima, pa sam ja kao malo slobodnija, eto to osetim. Ali inače, ja imam dosta obaveze i vikendom, ne odmaram se, nešto preterano, ponekad sa decom i sa mužem pogledam film. Uglavnom se trudimo da ih ne opteretimo nekim obavezama što tiče škole i svega, nego da su slobodni taj vikend, pa da se igraju i da provedu vreme odmarajući se. Društvene igre su uvek odlična zabava u zimskom periodu, ali ove male komšije kažu da jedva čekaju toplije dane kada će ceo vikend moći da provedu napolju, igrajući se žmurke i vozeći bicikl.